Ivana, ćao, dobrodošla u Chit Chat. Dogovaramo se i znaš šta, moram da ti priznam da si veliki profesionalac. Rekla si mi jednu rečenicu, možda neću sijati s polja, a iznutra hoću jer si prehlađena, ali ipak si došla da me ispoštuješ. Ne, apsolutno, pa mislim, ne bi bilo fair da nisam, jer osjećam se toliko dovoljno dobro da mogu da dođem i da sa tobom chit-chatujem. Gde ti meni reci, jesi dobro? Sem što si se malo prehladila jer si menjala malo lokacije iz toplog sad u hladno. Da, bukvalno sam iz leta, čistog leta, znači na moru je bilo leto, ušla u sneg. Tako da, dobro sam, treba mi malo vremena da se naviknem na ovo što me je dočekalo, ali okej sam. Nekako smo na početku godine, rekla si mi prije nego što smo se uključili da ti treba odmor. Neće, ništa biti, sve namještamo, sve je sve se da namestiti. Šta sam rekao? Da, početak godina, ali rekla si mi da ti već treba neki godišnji odmor, malo da se odmoriš, da napuniš baterije, jer je iza tebe turbo period. E, turbo period, tako je. Iza mene je recimo 5 godina turbo perioda, možda malo jače. I ne žalim se, super sve, strava, samo što mi nemamo klasično letnji odmor, zimski odmor, nego kada nam se ukaže prilika. I pošto su moji projekti svi dogovoreni tek tamo za kraj godine, od kraja leta pa nadalje, ja onda sad ću da uzmem malo vremena za sebe, kao što sam ti rekla, tako da ću malo da odmorim sada, malo napunim baterije, malo se bavim pozorištem, da malo radim neke predstave i da se spremim jako za sljedeću sezonu. E, šta ti je draže, pozorište, te daske koje život znače ili rad na filmu? Joj, svime to pitate. Nema, mislim, razlika je velika, ali je ljubav ista. A to je prema glumi. Tako da, ne volim jedno ili drugo više, volim ih podjednako. Zato što na daskama koje život znače, a i pred kamerama, ima nešto što se desi što je specijalno za svakog glumca. A znaš što te pitam to? Tu većina glumaca koja mi je gostovala vole te probe, taj čim proba, tu živu reč, kontakt s publikom, oči, aplauze. Zato sam te pitao, da li što to u tebi stvara kad vidiš te oči koje te gledaju? Ne, svakako da, to dobro, mislim, ima apsolutno toga, da, što je živa stvar, što ti je igraš pred ljudima koji sede tu i koji igraš za taj aplauz na kraju. Mislim, to je onako malo banalno rečeno, ali to je tako. Ti daš sve od sebe i ostaviš sve svoje na toj sceni. Zavisi da li je komedija ili je drama ili tragedija, ali ostaviš sve svoje da bi za uzvrat dobio nešto, neko hvala u vidu tog aplauza. A što se tiče kamere, kao što osjetiš tu neku iskru, to nešto što te pokreće na sceni, tako osjetiš i pred kamerom. Jer postoje trenuci kada se između kolega rodi ta neka specijalna emocija, kao ne kolega kao privatno, nego kao između likova, gde to zaista može da bude čarobno i to isto publika nagradi kroz komentare neke na društvenim mrežama, kroz neke poruke koje šalju, kroz ovo, tako da, kažem, ljubav je ista. Samo je drugačiji protok svega toga. Jesi dalje stroga kad dolaziš na snimanje? Ja sam čuo da si ti onako perfekcionista, da to voliš da je... Ko ti je to rekao? Ja znam da ti dođeš spremna i voliš da je sve po PS-u kada se upale te kamere. Neko si ko ne voli da otalja posao. Da, ne, vrlo sam stroga. Mislim, to zvuči glupo stvarno, ali... Nekako volim kada dođem na posao da budem spremna, a i da budu drugi spremni. I to je ono što očekujemo od kolega. Nisam stroga, samo ne volim da razbacujem energiju i ne volim da trošim energiju koju mogu da utrošim na kvalitetno urađenu scenu, na samom snimanju, da trošim pre toga na, ne znam, chit-chatovanje je super kada se ovako dogovorimo, ali kada je na snimanju, onda više volim prvo da odradim, pa onda da čak. Da misliš da samim tim gubiš svoje vreme, dragoceno neko, a i od svojih kolega? Nema, nije to stvar vremena. Mi smo tu da imamo 12 sati radno vreme i mi za 12 sati treba da uradimo
najbolje što umemo naš posao. Nije to gubljenje vremena, jer sam svakako tu, to je samo gubljenje energije koje bi trebalo da se usmeri na nešto, na pažnju koja je u tom trenutku nas u samom scenariju i za samo snimanje te scene. E, ovako, šta bi ti rekla o sebi, ko ne zna baš ništa o sebi? Šta bi ti njemu kazala? Tako je, ko je Ivana Dudić? Ajmo u tri reči. Vedra, pravična i tačna. Ne znam da li je to ta pravi izraz, ali tačna. Tačna. Po tim nekim... Mislim, tačno u svemu što ja mislim da treba da budem tačna. Po pitanju posla, po pitanju prijatelja, po pitanju ponašanja nekog, po pitanju ljubavi. Nekako sam tačna. Ako to može da se dobro, ako sam dobro formulisala. I veliki profesionalac. Jel te nekad to umori, znaš što si... Ne, radim što volim, radim što volim. Nisam ja bila od uvek takva, ja sam na samim svojim početcima bila malo onako ni za glavu ni za rep, nisam ni ja sama znala gde se nalazim, u što sam kao Alisa u zemlji čuda. Ali sam postala takva jer sam shvatila da me apsolutno to manje umara nego ono prvo. Tako da ne umori me. I znam da te više kritike guraju nego pohvale, i to isto znam da više voliš kada ti neko recimo kaže ne, a onda ti da dokažeš da možeš i pet puta bolje ćeš da uspeš od onoga što ti neko već... Ja iskreno više volim negativne kritike i mislim, umeju naravno teško da padnu, ali ako iz njih izvučeš pouku i da shvatiš zašto su ti iskritikovali, ili zašto su ti rekli, e, ista si u ovoj seriji kao u prethodnoj, e, onda ja to, mene to radi dodatno da ja dokažem da nisam i da dokažem da je baš tu trebalo da budem na tom mestu. Tako da, da, mene kritike bolje rade nego, mislim, volim pohvale, naravno, kao i svi. I to je nešto zbog čega svi sve radimo, ali kritike su nešto što mene pokreće. Da, kao pohvale ne uljuljkaju te, nego si borbena i taj non-stop bezdan ispod, da se boriš i da dokazuješ. Pa, realno, naš posao je kao tepih, ono koji svaki čas može da se izmakne, realno. Tako je. Jer danas možeš da budeš, sutra već ne moraš da budeš. Mnogo nas je, mnogo glumaca mladih, što je divno, što je zaista, ja to vrlo podržavam i vrlo poštujem i smatram da što se više snima i što više mladih glumaca radi, da će biti više posla za i nas ostale, i što mladih, što malo starijih. Tako da mislim da nije svakako naš, kao ni svaki drugi posao, nije stalan i nije siguran. A naročito ovaj gde moraš dodatno non stop da se dokazuješ, uvek moraš da budeš pod budnim okom nečim, uvek moraš da pokazuješ da si ti za to, jako je teško jer si uvek biran u ovom poslu. Ti castingi umeju da budu strašno deprimirajući i umeju da te baš onako psihički da te savladaju, ali ako si dovoljno jak i čvrst, onda se to neće desiti. Jer, kažem, uvek si biran. Odeš na casting i ne prođeš, ne dobiješ tu ulogu, nego dobiješ manju. To je opet neka vrsta, ne mogu da kažem gubitka, ali nekako nešto onako malo te uzdrma. I onda tako non stop, pa dok ne dobiješ nešto, pa i kad dobiješ to nešto, opet to nije sigurno, opet moraš da se tako da, eto. Non stop u krug se vrti, a i glumac kao sam, dok god dišo, nekako mora i da se dokazuje i da je bolji, i bolji, i bolji, i uvek bolji. Reci mi, tvoj savjet ovim sad mladim nadama koje žele da se bavi tim poslom, ja znam da si ti inače ja veliki, ali recimo, tvoj neki savjet kako oni da se ophode prema tim odbijanjima, jer konstantno je neko odbijanje u životu, da li na poslu, da li u ljubavi, da li u prijateljstvu, evo konkretno za ulogu, kako si se ti filtrirala, kad recimo ne dobiješ neki projekat jednostavno? Izvini što sam te prekinula, ja smatram da se sve dešava sa razlogom. I ko zna zašto je sve to dobro. I tako sam od prvog svog dana, od prvog castinga svog, pa do danas, je to moja negde parola. I ja se zaista vodim time i ne smatram da je odbijanje loše. Odbijanje nekad čak, možda treba da se zahvalimo Bogu što su nas odbili, da li u ljubavi, da li u poslu, da li u
da li za ulogu, možda to nešto ne bi bilo za nas i možda to nešto ne bi pokazalo ono najbolje u nama. I zaista mislim da to može i u ljubavi, tako možda neko ne može da izvuče ono najlepše i najbolje u vama, pa je onda možda bolje da ste odbijeni. Ne znam, ja tako to gledam. I ti kad si bila odbijena, odeš na more, malo se izfiltriraš. Šta radiš u tim momentima? Sigurno sve zanima. Ne odem na more. Ma ne, ja nastavim život kao da se ništa nije desilo. Da? Pa ne, pa zato što to nije ništa strašno. Mislim, big deal, ono. Svakako ja verujem da se uvek sutradan dese neke bolje stvari. Ako ne sad, ovog trenutka, na tom i tom mestu, zašto sam bila, tu sutra će biti još bolje. I uvek bude. Jer tako treba, jer sa tom verom sigurno dođu neke bolje stvari. Ti mi deliš ko neka čekalica stara, da voliš da čekaš pravi trenutak. Jeste. Jel' tako? Jeste. Jeste, to sam i skoro izjavila. Ja sam čekalica. Ja mirujem, uopšte nemam, ne pravim dramu nikakvu ni oko čega. Nemam, to ako ne dobim, ako ne dođe, žao mi je, ali nije smak sveta. Svakako će doći nešto ili bolje, ili isto, ili nešto što je bolje za mene. Šta je tebe oblikovalo kao umetnicu? Pa mislim baš taj stav. Mislim da me to kao, jer mi smo pre svega ljudi, nismo samo te javne persone, te glumci. Mi smo ljudi koji da bi vama prezentovali, kad kažem vama, mislim svima publici, moramo da imamo neke svoje mirne, uređene živote ili ne uređene, pa da iz toga, kao što su najbolje balade nastale iz najgorih ljubavi, iz najvećih krahova. Tako i glumci moraju da imaju neke, prođu neke svoje životne priče, životne neke stvari koje oblikuju nas da budemo umetnici kakvi jesmo. Tako je. I sad kad bi ti rekao da nešto odglumiš, skoro si rekla ne mogu, meni treba određena priprema. Pa naravno, to je kao, jel tebi trebala priprema za ovo pitanje? Tako da je. Ali nekako kao da te znam 100 godina, takav osjećaj imam i dok razgovaram i moram sve da demantujem one, znaš, po YouTube-ovima, Instagrama, da si nadobudna ovakva, onakva. Ne umem da budem, ja iskreno to govorim. Ja zaista umem da budem nadobudna. Ali hvala ti, nastavi. Ali si mila i slatka i kažem ti, to mi se dopalo što si profesionalac veli. Da, ne, ja sam inače normalno, milo, vaspitano biće iz takve sam familije, ali sam nadobudna onda kada to tako treba, mislim da je nadobudnost i taj neki rogobatan, rigidan stav, samo način da dignem bedeme oko sebe, ne ja, svi mi. I mislim da je to samo neki odbrambeni mehanizam. Ja suštinski sam, kao što vidiš, ovakva. Ja sam zaista ovakva. A jel ti ljudi prilaze na ulici ili imaš osjećaj kao da te poznaju, da se tako nekad ponašaju? E, to mi je super, ja obožavam kada me ljudi, zato što sam zaista dosta drugačija na televiziji nego uživo. Jer i šminka i malo postaruje kamera, stvarno mislim ono, umeju da me malo pomešaju. A i obično ja nisam sređena, ja sam uvek onako obično, minimalno šminke, kosa samo da je čista i to naočar. I onda kada me vidi je kao, pa mi se znamo. A ja kao, pa dobro, okej, sigurno se znamo. Ma ne, sigurno se, i sad mi se to desilo, baš kad sam bila na putovanju. Čovek me napeo da se znamo, pa da se znamo. I to stariji neki čovek, onako mi je prišao vrlo uljudno, muzičar. Ja rekao, si, vjerovatno se znamo, vjerovatno ja nisam. Ma moraš da se setiš, ti si mlađa i ja sad meni glupo da mu kažem odakle se znamo. Ali sam mu na kraju rekla i onda je bio u fazonu da upravo si. Da ipak vi mene znate, a ne ja vas. Ne, ali mi je u redu, meni uvek, to mi je neprijatno. Kada mi kažu, ma si ma upoznali, ma znaš da smo se upoznali, ja onda idem sa tom pričom, upoznali smo se zato što mi je neprijatno da im kažem. Da smo se videli na TV, odnosno oni mene. Jer mi je baš nekako, ja onda idem s tom pričom pa teram dokle i oni tebe. Teraš, a jel te gledaju čudno u Knez Mihajlovi recimo kad su, ili Trubači ili tako kad te neka pesma pogodi? Šta, pa ti, pa sigurno, pa ja sam to i pričala. Ja kada vidim Trubači, to je obično to oko Nove godine Božića. Ja nema šanse, ja ne mogu da nestanem i zadnji dinar da dam na Trubače. Voliš, nema šama, vidi, pa to je
to mi nešto teče kroz vene, ja kad čujem to i kad to je bam, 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 ja tebi ne mogu da objasnim. I ljudi onda kao džuskaju sa mnom i onda kao skontaju da sam ja i onda je to neka hiper, neka energija. Zabavno je svakako. Jel da? A voliš muziku? Ja sam tebe video prvi put u restoranu, jedan moj dobar prijatelj drži restoran Tabor se zove. Isto je nešto oko Nove godine, bilo bila si sa ušima ovim Deda Mraza i tako si džuskala. Naravno. Voliš kafanu? Ma ja volim da je dobro raspoloženje, ja volim kad je dobra energija, dobro raspoloženje, gde god da sam, na sred ulice, ovde, u kafani, u klubu, bilo gde, samo da su moji ljudi, da je dobra energija, jer je danas tako nekako vreme, čudno, brzo, sve, da nam fali toga, ja mislim da nam fali malo te pozitivne, vesele energije. Jel da? A koju pesmu poručuješ, koja ti je omiljena onako? Uvek, to mi je, to baš, to mi je ono, moja pesma, Svirajte noća samo za nju, o tome, to mi je baš. Da, ima i sad ovih svih novokomponovanih, ima i gomila, ali Svirajte noća samo za nju je baš moje. Pa lepa pesma, ja voliš da pevaš? Da li ja volim da pevam, ili nju, ili bilo koju? Bilo koju, ja voliš da pevaš? Ma volim da pevam, volim, samo što ne pevam u javnosti. Ne voliš to, jel? Pa to mi je nekako... Ima ljudi koji pevaju, koji su se školovali za to ili su se trudili da postanu pevači, ti ljudi koji jesu. I onda ne pevam, nikad se ne lati mikrofona, pevam za sebe i to da. Pa lepo, Boga mi. Da. A šta čini tvoj život tebe srećnom osobom? Moj život šta mene čini? Pa moji ljudi oko mene. Tvoji ljudi, malo ću vode da cipam, samo ti uživaj. Ajde. Ovo je live, ovako idemo sve. Ajde, dobro. Opušteno, naoko kuće. Moji ljudi oko mene me čine srećnom. Kisela je, ne brići. Moje prijatelji, ne, nego gledam da vam se ne sruši scenografija. Ne. I ovako je na staklenim nogama. Da. Ljudi oko mene, moja porodica, prijatelji, tako neki, ima ta pesma od Masima Savića, Mali krug velikih ljudi. Eto, to mene čini sreće. Lepa pesma. Da. A Amerika? Prva sad asocijacija kad kažem Amerika? Pa život u Americi. Život, jel da? Da, moj život. Da beše San Diego? San Diego, jeste. San Diego, tamo sam kao klinka, mi smo tamo, tako reći, živeli. Imali smo teninski kamp u Americi. Moj brat teninski trener je sada bio teniser, profesionalni. I put je mene kao klinku, a i moje roditelje naveo na San Diego. Čudan neki, čaroban grad. Ja volim Ameriku. Meni je Amerika nekako... tamo se sve dozvoljava. Ne mislim na neke stvari, ne znam, nije, ne znam šta je asocijacija tebi ili bilo kome, ali tamo je nekako sve može. I tamo je nekako sve cool i light i nekako je slobodno i može. I volim to. Volim. Mislim, ja sam bila klinka, ali se sećam toga. Baš se bukvalno sećam tog perioda. Ali rekla si da si ovde uljuljkana i da ti je ovde udobno i lepo i da se ne bi ocelila. Znam da si snimala neki film na Hrvatskom primorju. Tako je. Nije da se ne bih ocelila. Ja bih sada. Sada bih mogla. Tada nisam. Tada kada mi je bilo ponuđeno, tada zaista nisam mogla da idem. Jer nekako želela sam, ako sam već i završavala glumu, da dokažem pre svega sebi, a i svima oko mene, da sam sa razlogom upisala FDU kod najboljeg profesora glume, pokojnog profesora Vladimira Jeftovića, doktora Vladimira Jeftovića. I nekako sam imala želju da se uspostavim ovde kao glumica. I tada nisam želela to. I mislim da to nije bio pravi put za mene i smatram da sam dobro izabrala. Sada već, iako sam uljuljkana u svemu ovome, u celom ovom hajpu kroz koji prolazim, gomilu snimanja, gomila pred... svemu tome, sada mislim da bi mogla da odem. Sada ja mislim da imam dobru podlogu da ostavim ovde na neko vreme i da odem tamo da možda da vidim kako bi me prihvatili Amerikanci. Pa, Boga mi, ti si imala ponudu, snimala si. Jesam, čekam. Čekaš, sad to je neka montaža velika. Da, ogromna. Ogromna, jel da? Pa čekaš da vidiš šta će da se desi. Sad kad porediš naša snimanja, njihova, kako to, jel to isto je sve? Znaš šta, vidi, sada su naša snimanja
dosta bliža nego što su bila pre recimo 5 godina. Profesionalna, vrlo, i visoki su, visoko budžetne su sve serije, mislim, nema tu zbora, samo oko toga je tu i najveći problem, mislim, bio, sada već više nije, ali kod Amerikanaca je to sve, odnosno, generalno, kod stranaca, radila sam ja i neke druge strane projekte, oni, recimo, imaju, to je vrlo, oni glumca gledaju, to je razlika jedina, tamo se glumac gleda kao bog. Mislim, da me pogrešno ne razumete svi, odnosno gledaoci pre svega. Kada ti daju, neka ti daju i 5 strana teksta, oni znaju da od tebe zavisi sve. I vrlo vode računa gde ćeš da sedneš, kako, da ti drže suncobran, da te hlade, da te greju, da ti sufliraju tek. Da sve vrlo vode računa, da imaš sve što ti je potrebno. Ne kažem da ovde ne vode, samo nije to na tom nivou kao što je tamo. Što je normalno, mislim, mi ne možemo da se oporedimo svakako, ali kod nas je jednako profesionalno. Kod nas, ja sam zaista imala iskustva kroz projekte i kroz produkcije kroz koje sam prolazila, da zaista su sve to bile toliko dobre, dobro organizovane produkcije, serije, organizovana snimanja, da ja nisam imala problema, ja mogu stvarno da kažem za svaku do sada koju sam radila seriju ili film, znaš, sam imala fenomenalne iskustva, baš nisam imala nikakvo ono. Samo kažem, nije na tom nivou kao što je tamo, ali je na nivou. Za nas, za naše potrebe i za naše uslove, vrhunsko. Znači, Igra sudbine, Radio Mileva, Sinke nad Balkanom od jutra do sutra, Ubice mog oca. Sad kad razmisliš, koja ti je uloga najomiljenija? Nešto mislim, uloga Milanke da ti je omiljena. Deluje mi tako. Nemam najomiljeniju, zaista nemam najomiljeniju. Uloga Milanke mi je najznačajnija, zato što me ona, da tako kažem, lansirala u tu orbitu. A ona je pisana za muškarce? Ona jeste pisana za muškarca, to je zapravo trebalo da bude lik Milan, policajac. Međutim, taj casting koji sam odradila, dopao se i Nataši Drakulić i Gagi Antonijeviću, Predragu Gagi Antonijeviću. I onda sam, istekla sam negde njihovo poverenje da bi ja to mogla da, eto, iznesem. To što su oni preinačili taj lik u ženski. I evo, tu sam i dalje. I tu si. Da, ne, zaista nemam u omiljenu, sve obožavam, sve moje uloge, toliko sam srećna i ponosna na sve projekte u kojima sam učestvovala i zahvalna dragom Bogu što sam bila deo toga, jer su sve ostavila ozbiljan pečat. Tako je. I neko ko je završavao, jel da, fakultet primenjenih umetnosti, smer enterijer... Nisam završavao, uspremala sam. Uspremala, pređeš na glumu, je li to najbolja odluka koju si donela u životu? Pa evo ti meni, deci. Ja mislim da jeste. Pa eto. Zato što si verovala u sebe. Koliko je dobro strasno verovati u sebe? Ne treba verovati samo u sebe, treba verovati u sve što želiš. Ja smatram da je vera jako jedna moćna stvar. Kada neko zaista mnogo jako i vrlo precizno želi bilo šta u životu, ja sam uverena da može da dobije. Ja sam živ primer, ja sam, kad spremila sam se za primljene umetnosti, odsek enterijer, međutim, jedno jutro se ja probudim i kao, ma nema šansi, idem ja na glumu. I ko idem na glumu? I šta, gluma nikad u životu, niđe veze. Nikad od tad? Ma niđe veze, nikakve. Međutim, ja sam toliko, ja nisam, ja sam bila u fazonu ili gluma ili ništa. Mislim, ja ću raditi nešto, ali ne, ja ću upisati FDU, pa mislim, makar se svijet naopako okrenuo. I tako je bi na kraju. Ja sam zaista toliko verovala, moja majka nije mogla da izdrži taj pritisak, jer od 380 ljudi primaju 10. Mislim, to je zaista ono nerealno, ono, baš treba da budeš mega giga talent ili da imaš mega nešto posebno u sebi da upišeš FDU. I moja majka, ja sam rekla, ajde, idi na more, idi, pošto je to u letnjem periodu prijemni. Rekao, idi, samo nemoj da mi pritiskaš tu, ja ću upisati, samo javit ću ti, upisala sam pa ti slavi, samo nemoj da me diraš. I ona kaže, ma kako ćeš upisati? I rekao, ma nemoj ti da brineš za mene, ja ću upisati, ja sam to sebi odlučila tako da će tako biti. I verovala sam silno u to.
I sve dalje što sam radila u životu, bilo poslovno, bilo privatno, ja sam silno verovala. I vizualizovala sam i mislim da je ta vizualizacija zaista užasno moćna stvar. Ta manifestacija. Tako da ne znam, ja mislim, možda neko će pomisliti sada da to pričam priče za malu decu ili ne znam nija šta, ali ja smatram da je vera strašno moćna stvar. Kada... I ta i inat, kad se probudi. A inat manje više, inat je, ja mislim da se inat ne postoji, ja, tako sam bar čula, nemojte da me držite za reč, da je inat samo ima kod nas i kod Turaka. Jel da? Da ta reč ne može se prevede na engleski, francuski, da nema, tako da mislim da je to više, da to više teče kroz naše vene, taj inat, nego što je. I on ubiće nas promaja. Tako, i ubiće nas promaja. Tako da, nekako ja verujem, ajde u redu inat, ali mislim da vera. Vera može dosta da... E, koja je uloga koju priželjkuješ i koju stilno želiš da bi radila? Ne priželjkujem uloge, ne. Obično. Ne. Obično, sad kada priželjkujem, priželjkujem samo da bude kao i do sada. To je jedina moja želja, zaista istinska, jer, kao što sam malo pre rekla, toliko sam ponosna na sve svoje uloge i projekte koje sam radila do sada, da sada kada bi se tako nastavilo u mom životu, kada bi mi nudili tako neke, ne moraju da budu neke velike, ogromne glavne uloge, a i mogu, apsolutno, ali da su tako upečatljive, da su uloge po kojima će me pamtiti ili prepoznavati. To, ja to priželjkujem. A transformacije kad su u pitanju, da li bi osekla kosu zbog neke uloge ili to? Nekako ta kosa ti je zaštitni znak tvoj. Jeste, zaštitni mi je znak i to sam već i pričala, ako bi to baš bilo nekako opravdano, ja bi to uradila. U suprotnom, samo da bi se šišala jer je to drugačije, jer je kao, Ivana se isekla kosu zbog uloge, tad, izvinjam se zbog bubice, on sam još šuknula, tad ne bi, ako je samo to da bi... Tako je. Ali inače kada bi to stavio, kao i sve što se tiče uloga. Ne znam, ne volim kada samo puku skidaju glumca ili glumicu, ne volim kada stavljaju seks samo da bi bio seks pred kamerama. Više volim kada je to dovedeno do toga ili kada je baš opravdano ili kada tako. Rekla si da te scene, to lako su ti bile da snimaš, teže te emotivno negde ovaj. Pa teže mi je emotivno. Jel da? Ovo gledaš kao svoj posao, došla si do ovog. Pa ne, gledam i jedno i drugo kao svoj posao. Tako je. Samo što mi je nekako mi je veću odgovornost imam prema tome da emotivno dočaram tebi ili gledaocima neku emotivnu scenu, a recimo ne osjećam se tako, dakle mora, mnogo je za mene, po meni veća priprema za emotivnu nego za samo vođenje. Pa savršeno. Jel znaš koji je klip, znaš da si dosta viralna ti? Jel jesam? Jesi. Bacanje mace, jel to? E, ja moram da ti pitam, jesi bacila macu u skorije vreme? Ja moram da pozdravim mojim pitanjem. Kamermanu nije... Ne, Tanu Adrović, pošto da nije bilo nje, ne bi bilo ni to. Ne bi bilo ni mace. Ne bi bilo ni tog viralnog. To je za mene normalan termin, bacanje mace. Da, to je postala viralna. Fenomenal. Da, ali postoje spontano bacanje mace, a postoji vrlo tendenciozno. To je, neko bi rekao očiukanje, neko bi rekao udvaranje, a ja bi rekla bacanje mace. To je nekako spontano, nekako se samo, kad recimo sam u klubu ili u kafani, pa onda, ne znam, mi neko zapadne za oko, pa ja samo onako light pročešljam. E, to je bacanje mace, što se mene tiče. E sad ima i ono baš tendencijozno kada baš ono vrlo ovije se, očigledno se to desi. Ne, ja sam vrlo light u tim stvarima, ali da... I nonšalantno baciš macu i... E, ali više to ne radim, više ni ne osjećam da to radim, više to je negde postalo sastavni deo mene. Pa sjajno. A reci mi, je li danas teško biti dama? Ti važiš baš za damu. Jel? Da. Stvarno? Pa da, tako su, pa evo ja ti kažem. E, hvala na komplimentu, to je veliki kompliment. Jeste. Ma nije, ja to sam rekla već isto,
da nije teško biti dama ako imaš kome da budeš dama. Ne znam, za mene nije teško, ja sam tako vaspitana. Ja sam vaspitana kao jedno klasično žensko. Tako me je majka vaspitala da ja uvek u svakom trenutku moram da budem dama. A sad kako čita to neko taj dama, kako to nekome izgleda, ne znam. Ali ja smatram da nije teško. Mislim, ti kad si rođen kao neko fino prefinjeno žensko, to ti je već dovoljno imaš kredita da možeš samo malo da se potrudiš i da samo malo ti treba, malo šlifa i to ti je to. A danas nije teško zato što je mnogo ovih drugih. Tako. I onda se dame ističu dosta. Ove koje šalju muškarcima sveće, piće. Tako je. I to. Nisam jedna od tih. Nisi? Ne. Ti čekaš da muškarac bude taj gentleman. Ali gledi, kao što sam rekla da sam vaspitana kao pravo žensko i kao dama, naravno da ću čekati, pa nisam, pa ne mogu, mislim, meni to nije normalno. Pa ja ću onda uzeti i ja ću njega kupiti ispred kuće na večeru da ga vodim i ja ću, mislim, meni je to van pameti. Moji roditelji su predugo već u braku i predivan brak imaju i dan danas je moja majka, moj otac moju majku tretira predivno, kao pravo žensko, kao kako treba da se tretira jedno žensko. I ja, to je meni primjer u životu i moj brat, moju snajku, njegovu ženu isto tretira tako da ja imam samo lepe primere oko sebe. Ako ne mogu da imam takav odnos, onda bolje da ga ni nemam. Jel te nekad vređaju natpisi u novinama? Na Instagramu imaš dosta obožavalaca, ali imaš i ovih food fetišista, jel da ovih? Da. Šta se to dešava, šta je to? Pa ne znam, to možeš njih da pitaš, ja ne znam, ja nemam te afinitete prema, nemam nešto, mislim, ništa specijalno, stopala ko stopala, samo hodam na njima, sve okej, i hvala im na tome, ali baš toliko da su, da, imam, ne znam zašto i odakle mi, ali hvala im. Ne, nude mi svašta nešto, nude mi novac, nude mi ovo, nude mi za slike, za snimke stopala, za... E, ljudi imaju preča posla, očigledno, nemaju preča posla. A dobro ti to handluješ, sve vidiš ti, to je tako nonšalan. A šta ću im ja, šta da, ja mislim, stvarno ono, baš moram da budem ozbiljno luda da im šaljem sad slike i snimke svojih stopala i da ih polivam medom. To su zahtevi. Pa nije valjda da su i to zahtevi. To su zahtevi. Polivaj medom. Ne, meni je jedan, imam super priču, evo, ekskluzivno, jedan mi je tražio, hteo je da mi pošalje, da mi pusti pare na račun. Mislim, ja ne odgovaram, samo otvorim, ali pošto mi ti requestovi su blokirani, onda on ne zna da sam ja pročitala. Inače bi to bilo letnji dan do podne, nikad verovatno čovjek ne bi prestao da piše. Čovjek je tražio da mi uplati novac na račun, i to neku finu sumu novca, da se nađemo u sred grada, da mi on liže štikle. U sred ljudi, u centru grada. Kaže, ja hoću da to svi gledaju. Ja se mislim, ali je realan, da li znaš šta piše? Da ti liže štikle u centru grada? Da. A u Ivana, nije ni tebi lako. Pa ja ti... Ej, ali da si malo luđa? Vi znate što je meni moja pedikirka jednu prilikom rekla, kad sam rekla, ma nude mi ozbiljne pare, bre. Ma ti si luda, ajde da zarađujemo. Ma ja ću da ti radim noge, a ti samo inkasira. Biznis da se razvije. Ja u šoku, šta mi priča žena. Pa šou, pa sjajno. Ali ti si toliko slatka i to toliko nonšalantno pričaš. Ma zamisli šta meni traži ljudi. I onda ih pustim, neka ih nek pišu. Ja tako povremeno za sve njih nekad okačim sliku gde se malo vide stopalca da oni budu zadovoljni. Mislim, ja podgrevam, moram ja da održavam svoju publiku, ne mogu ja tek tako da puštam. Nije ozbiljno ti kažem. Pa ja tebe obožavam. Mora, ništa heavy, ništa baš onako direktno, nego onako dajem im sliku pa se vide stopalca pa oni prezahvali. Podmiriš ih malo. Tako je, prezahvali. Znaš ti koji su, hvala ti do neba. Ti si kraljica naša, ti si naša boginja, tvoja stop, mislim se, druže, samo ti uživi. Ako tebi to čini sreću. Pa sjajno. A mama, ako je njemu sreća to, ma je šta mi teško da okačim? Pa majke mi ti kaže. Pa je, pa samo kad bi ljudi, njemu malo treba.
Pa stvarno. Ja, pa sjajno. Pa nije malo. Pa ja ne pamtim kad sam se ovako ismejao. E, Ivana. Kad bi ljudima malo tako trebalo za sreću, pa gde bi nama bio kraj? Eto. E, hoću li ja moći da nastavim? Probaj. Voliš Instagram nekako? I rekla si da ti Instagram negde, tvoja lična karta, što si na Instagramu, to si uživo, nema prevare, nema laži. I svini, molim te što se smeje. A je li tako? Pa evo ti mi kaži. Pa jeste. I dalje ti je su stopalo. Ti si Bog. Voliš Instagram? Pa, znaš šta, volim zato što tako mogu da komuniciram prirodno sa ljudima koji mene prate. I nisam neko, čak i kad radim neke promotivne materijale, ja se trudim da to bude u okviru onoga šta sam ja i šta sam do tada kačila. Ne radim ništa što je generično, ne radim ništa što... Stvarno, evo kao što sam ti rekla, to ja okačim sliku koju mislim da će se stvarno dopasti ljudima koje ja pratim i tako i bude na kraju. Nekako ja to tako, ono, pratim. Kao što oni mene prate, tako i ja pratim njih. Ja pratim šta oni vole, šta im se sviđa, šta lajku, šta komentarišu. I tako i ovaj, plasiram. Mm-hmm. Pre ovih food fetiši iz te Instagrama, htio sam da ti pitam, da li te nekad vređa kad vidiš naslove u novinama, popite veliku čašu vode, zanosne obline, da li misliš da negde tvoje uloge, sve do koje do sad si radila, ostave po strani zarad tog klika? To me zanima. Da li ti to nekad smeta? Da li mi smeta da... Što kad, se, kad objave naslove, ne znam ovo, ne, ono, a pa negde to... uloge u... Ne, pa ne, zato što to sve nas održava u životu. Mm-hmm. Mislim, ne bi oni pisali o meni da nisu gledali moje uloge. Tako da, eto. Kratko i jasno. Pa da. Pa ne, Ivana, ti si show pro... da, za sve one koji kažu da si nadobudna, i ti kažeš, pa ti si toliko duhovita. Pa ja sam... Ti si savršena, pa da. Znači, ja ne pamtim kad sam se više ismejao. Pa, majke mi ti kaže. Ne, ali ja sam, pa dobro, to je ono što sam ti rekla. Umem da budem vrlo nadobudna, ali sam suštinski ovo ja. Ko mi se sviđa, izvolite. Lepu energiju emituješ. Hvala lepo. Tata mađioničar. Kaži. Jel' tako? Pa to ti kažem, pa ne mogu ja da budem normalna kada mi je detinjstvo bilo potpuno izvrnuto. Jel' vi znate da je Ivana bila vice šampionka? Ali što pitamo njih dvojicu? Da, njih dvojicu pitamo. Da je Ivana bila vice šampionka u mađioničarstvu. Mađioničarstvu. Jel' da? Da. Bila sam. Jel' sad se, jel' uzmeš sad neki trik? Ne, da? Ne. Ne? Ne. Pa zašto? Jel' te teraju, prijatelji? Teraju me, ali ne uzmem zato što je to toliko teško. To je toliko zahtevna jedna viština. I mnogo vremena od utačno će nam se srušiti scenografija. Ne, pa ti si dizaj... Dizajnirala sam ovo. Pa, ipak je to neka prva ljubav, enterijer i to. Sad će Ivana sve da nam sredi. užasno je teško, užasno je zahtevno, mnogo vremena oduzima, a ja nisam imala to vreme da se posvetim tome. Za jedan program koji traje 7 minuta, se spremaš 7 meseci. A, 7 meseci? Da. Au. Tako da... Ste golubovi bili najumiljeniji negde, to sam negde načuo. Golubovi i vatra. Da. Koliko si se bavila time? Dugo. Bavila sam se do početka fakulteta. Toliko. Lep radni staž. Jeste, do početka fakulteta. I, i sada sam imala priliku u Senkama nad Balkanom 2 da isto radim neke trikove i vrlo verovatno da će to biti i u trećoj sezoni neki... Nešto ćemo raditi, nešto tako... Mađioničarski, izvrnuto. Ne mogu kaže da te mine malo želja. Pa da, a i to je, dobro se slika, to je sve užasno, užasno je lepo, užasno lepo za oko. To je sve vrlo onako uzbudljivo kad se gleda. Jo, Ivana, vreme s tobom prolazi. Šta su dalji planovi? Gde te možemo gledati? Pozorište? Pozorište igram, ali ne mogu, imam nešto u BDP-u, imam nešto u ustanovi kulture Vuk Karadžić, nešto ću možda spremati još novo. Što se tiče uloga, svašta nešto se očekuje krajem godine, ali ne bih mogla baš mnogo da pričam o tome. Kada se bude onako svečano obelodanilo od strane produkcije, onda ću moći i ja da pričam o tome. A do toga, do tada odmor? A do tada mali odmor, malo da uživam i ja. Fini, pošteni odmor, tako da uživaš, da napuniš baterije. Ajde neku poruku za kraj.
Poruka je, pa dobro, poruka je što se mene tiče da se smijete i da verujete. Eto. Savršno, je li ti bilo lepo? Bilo mi je super i brzo je prošlo. Mnogo ti hvala. Divan si sagovornik, duhovita, draga i zadovoljstvo je moje. Ne, moje zadovoljstvo. Veliko ti hvala. Hvala tebi.